posao za danas gotov. Tako, oprali smo auto. Još izlijepimo i ceduljice što smo ostale za pakete što nisam dostavio i idemo kući. To je to. Ćao društvo, šta ima, kakva je situacija? Evo, odavde sada počinjemo novi vlog. Završio sam s poslom, kao što ste vidjeli u uvodu. Zadnja sedmica nešto je baš ono momački za ruku posao, evo, 10 do 4, idem kući, čeka Meldina, ona da pokupim novac, pare za hljeb, otići hljeb uzeti, ona pravi ručak, na brzinu da jedemo, onda izlazimo vani, pa da vidimo gdje ćemo, šta ćemo. Imam neke planove, pa ćemo skontat ako bude šta od toga radilo dok ja budem završio ovo sve što se tiče kupovine hljeba i vrat se nazad iz prodavnice i kući. Pa u nastavku vi da ćete vidjeti prilike, ne znam tačno gdje ćemo ići, ali imam nešto da kuznem sebe. Fali mi jedan kabel za računar, za hard disk. Uzeti. Onda dalje što nam upadne idemo malo sunjati voda da vidimo šta sve ima u trgovinama. Nismo mi neke hodalce sada, stalno hodalce u trgovinama, ali volim otići ponekad kad ima dobar izbor. Tako da ništa, vidimo se kad uđemo kući. Evo nas ljudi, stigli smo kući. Moram samo da mi je Lina doda novac za hljeb. To što sve što je u kući duže traje. Tako da tako i novac. Pogodi ovdje. Što? Čekaj. Imam pravo. Danke. Jesi ubacila 1000? Pa to mogu samo hljebom tako vupiti. Eto me. Jesi izabrao? Pa nisam, dao ovi, zato što je kiša i lovi. Ali možda će mi ovi dao. Pa hajde, ti ćeš pješki od kolma. Ne pješki. Daj mi kašik. Ovi i lovi. Ne znam, hajde, dajem kašiku. Ako nam budu noge mokre, trčat ćemo. Šta da mi dodaš?
Evo nije čao, da. Od nije čao. Mogu, ali što, sam ti moj tatičko. Da, smeće. Razočaramo druže životu. Oto smo da vidimo šta ima. Možda malo snimimo ako uđe šta zanimljivo. Bolje ajmo ovaj bajva malo, makar znam da ima nešto. Ajde, bit ću. Danas nam kiša, ali nama to ne smijete, oto smo mi. To me brine. Da kaške pada, ja idim. Evo, ljudi, vidimo se kasnije. Evo nas. Stigli smo. Ovo smo sada vidimo. Ima šta za nas ovdje. Aj vidimo se unutra. Jel ima šta zanimljivo? E, ja sam našao ovo, mislim je Dina našla. Pokaži ti, je li isti? Ja sam isti jest. Kupali, ima i vanila, ima i kapuči. Šta je ovo? Miris ljeta. Na tu. A nije na tur bilo kod nas. Šta je skupla ovo? Šta je ovo? Za svirač, madam se sviđa, onaj zeleni zeć, a drugi put i njega. Imamo za promijenu. Dobro. Uzeo sad. Jedan onaj okvir da može staviti iznad stola i svijeću. Super. A vidi ovo paravan i stavimo uz onu zelenu. Betu. Ima i jastica. Ovo je akcijon, je čudo. Tepi. 40 eur. Za pecanje, druže, ubrlo se. A nema će ovi stolica, treba svakako. Ovo ćemo uzeti svaka ljeti ljudi. I druže, ko će se držati u onom stanu? Ovo je 99. Kako je put? 2 eura sve zajedno.
Tak nije jedan raz par uzmah. Ovo je dobro za ketchup i ono, za sos. Ja. Hoći mu uzeti, ja? Pa ne treba sad. Ovo ćemo kad nam uzeti, kad nam dođu gosti. Ne, da imaš šta ribat. Kaj je vrste, znači? Treba ti još jedna kuhnja onda. Imaš i ovo za... Evo ti kečup, ali je. Gdje ovo što dobro isto što je? Napraviš ovdje limonade, osjeći. Ja. I čas. Hvala. Arija u Krimijsko sam dozvala. Ona je bio 100 kranja, 17. Tako je. Dino, gdje smo sad? U tebi, joj, šta si naritao, ostavio to. Ja bi sve pospavala da idem u školu. Kako je sjačko? Da si učila... Ima i note sa najsa srcima. Pa što će ti za osla školu? Ne, ovo je mogu, ovo je što se je. Svajver. Ja. Evo hitna vatrogasac. Hitna u pomoć. Evo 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 hitna u pomoć. Ne radi. Probavam igračka, ne radi. Vidi šta? Mušema se to zove. Muharema. Kuba trudira od 2-3 izgovori.
tjeraš mota, je li ovo veliki? Šta je tu? Pojma. I uzme ove jedne maramce da možemo obisati auto, uzme. Ovo možda spužla za panje. Ja, ovo su maramce. Miš, ovo su lažne maramce. Ej. Mhm. Instrumental. Mhm. Evo ga, ljudi, prvu stvar smo smontirali. A evo i majstor. Ali kako da uvećam? Aha, evo, nije ovo da... Aha. Evo kako izgleda. Dobro je. Paš kulik. To je da Žika će da plati. Raja, kupila sam ovaj prekrivač. To je ono što sam vam snimila. Super je, taman odgovara. Za ovo sljedeći put ću da kupim i zeleni. Ovako je tamno zeleni ko ovaj jastuk tu. Dole je ova stazica. Gore smo kupili ovaj natpis. If you believe in yourself, anything is possible. Ako vjeruješ u sebe, sve je moguće. Baš se super sad slaže sve. To znači ne može se više odaljiti. Evo iz ovog ugla. Baš lijepo izgleda. Evo zavrnula mi se staza, moram ispraviti. Uglavnom super izgleda.